Bilo je predivno. Ovo je jedno prelepo iskustvo. Ima par godina i prošlo je, pa ne mogu baš ni da se setim. Ja kad sam bio na olimpijadi, vaterpolo se tada posljednji put igrao dan za dan. Tako da nešto puno vremena za nešto drugo nismo ni imali, nažalost. Sada se igra svaki drugi dan, pa ima taj dan između gde možda može malo više od olimpijade da se uhvati. Pa u tom prvom trenutku svi mi smo otišli tada posle jednog perioda od, mislim da je bilo 2-3 godine bez medalje, vaterpolo, što je bilo retkost. Tad je Nena Manolović započeo, da kažem, neku novu priču sa ovim srpsko-crnogorskim tada vaterpolom i mi smo otišli, bilo je važno da se uzme medalje, ali mi smo otišli po zlato. I kad smo izgubili to polufinale i osvojili bronzu, stvarno nešto i nismo bili srećni, one slike što se prave, to je, baš smo bili tužni redom svi, ali kako vreme prođe, ta medalja je dobila na značaju, tako da mi je sad izuzetno drago, pogotovo meni, jedina prava medalja, da kažem, sa tih velikih takmičenja, tako da sigurno da je divan osjećaj, pogotovo kad prođe vreme. Prvo si razočaran, a posle ipak velika je stvar otići na olimpijadu, a ne uzeti medalju. Ja sam imao sreću, bio sam na jednoj olimpijadi. Dejan je četiri kao igrač, tri medalje ima. To je retkost. Među mojim kolegama ima dosta njih koji su bili na više olimpijade i više olimpijskih medalja imaju, ali stvarno retkost imati olimpijsku medalju uopšte, biti na olimpijadi, tako da to je sjajno otići na olimpijadu. Hvala Bogu, mi smo u našem sportu uvek se ide po medalju, tako i to se uvek ide na zlato, pa kako bude. Mislim da ova ekipa sazrela u svakom smislu. Igrački, fizički, psihički, zreli su momci, imaju i godina i tako dalje, mislim da je sazrela. Jako je nezahvalno to o tome govoriti kao o nečemu što je već urađeno. Znači, ne možeš se odi na olimpijadu i neko ti da medalje. Sad tebe čeka. Znači, to mora da se radi. Ovo što sam gledao do sada, ovo leto kako rade i ovaj turnir sad u Boru što je bio, meni sve to jako lepo izgleda, jako lepo, se kaže, liči. Nadam se da će nas poslužiti sreće, neće biti nekih povreda, bolesti i na samoj olimpijadi, jer turnir ipak traje dugo, to je 15 dana igranja, svaka utakmica sve teža, prvo što si umorniji, drugo što ideš sve dalje. Tako da nije lako, sigurno da smo favoriti i od toga ni ne bežimo, ni mi, ni igrači, ni ekipa, ni selektor, ali nije to rečeno, ima 8 kandidata ozbiljnih za medalju, 9. je Brazil. U stvari, ako ćemo realno, jedini bez šansu Francuzi i Japanci. Oni su ispunili svoje odlaskom. Sve ostale ekipe se nadaju nečemu. Znači, od tih 10 koje ostaju, 2 ispadaju još u grupi. Neće biti, četvrtfinala će biti paklena za svakoga, tako da mora da se sve to i ta forma pogodi, da se održi mir i da ja samo tražim da budemo zdravi. I u drugo, samo mi možemo se pobediti. Znate šta, mi smo počeli igramo vaterpolo u jednoj zemlji. Posle smo igrali za drugu zemlju, danas radimo u trećoj zemlji. Nismo mi mogli da očekujući Srbija da bude toliko jaka. Srbija ima tu tradiciju, ima Partizan koji je najveći svetski klub, možda, jedan od najvećih svetskih klubova po rezultatima, sigurno. Tako da, ta neka tradicija, ipak je to samo jedan klub. Malo se to proširilo po klubima, ovo ono. Tako da, nisam očekivao da ćemo mi biti ovako dominantni. Nisam očekivao, ali tu ima stvarno vanserijskih igrača. Sad u ovom trenutku smatram da imamo vanserijskog selektora. Ceo tim da je dobar. Mislim da se nekako poklopilo sve ono što treba. Kruna rada svih njih i celih njihovih karijera je
sad treba da bude u Riju. Stalno se priča o pritisku. Pritisak postoji i on je svaki dan sve veći. I kako tamo bude odmicalo četvrtfinale, polufinale, finale, dao Bog, to će biti pritisak sve veći. Ali oni su svesni toga i oni moraju da ga nose zajedno sa selektorom, sa stručnim štabom i svi igrači. I bez tog pritiska ne bi ni valjalo. I ne smatram da će to nama biti problem, ali smatram da su ovi momci po svemu zaslužili sve. Oni su sjajni van bazena, sjajni su, ponašaju se predivno, razgovaraju s decom, znači bili su par puta u Kragujevcu kod nas i na pripremi nekim utakmicama. Kad god sam pitao nekog od njih da popriča sa nekim dečakom nešto vezano za vaterpolo, niko nije rekao neću, ili nemam vremena, ili ne mogu sad. To su stvarno divni momci, pravi šampioni i ovo bi trebalo njima da bude najveća nagrada. Naravno da jeste, i lego im i taj trener isto. Znači oni su kompatibilni potpuno. Oni su i između njih i kumovski vezani, tako kao što smo ostalo i mi bili. Ali ne vidim kod njih nigde da postoji neko zavist ili nešto jedan prema drugome. Oni, to je ono što me izuzetno raduje. Oni su, meni je čast uvek da budem s njima. Oni su mlađi, moje mlađe kolege, prijatelji, drugari, da kažem naša deca. Ali oni su, čast mi je da sedim sa njima, pričam sa njima, se družim sa njima. Od prvog do posljednjeg, od ovih najmlađih koji su sad ušli. To je taj Nikola Jakši, on dečko ima 19 godina. To su sve divni momci i zato smatram da su nešto, ne razmišljam previše o olimpijadi dok ne počne. Jer ne mogu da, ne želim ja da uđem u to stanje u kome su oni sigurni.